Procenjuje se da oko 700.000 ljudi u Srbiji živi sa dijabetesom. Prema procenama Instituta za javno zdravlje, od ove bolesti obolelo je 12,4% odraslog stanovništva Srbije, od kojih je polovina radno sposobni, mlađi od 65 godina. Istaknuto je na skupu organizaciji Privredne komore Srbije, Republičke stručne komisije za prevenciju i lečenje šećerne bolesti i Dijabetološkog saveza Srbije. Šećerna bolest pre i posle svega je i ekonomski i razvojni problem. Jedan od glavnih ciljeva vlade Republike Srbije jeste oživljavanje i oporavak srpske privrede. Da bi to uradili, mi moramo da imamo i stručne i osposobljene kadrove, ali pre svega zdrave radnike, produktivno sposobne, ljude koji su dobri i za sebe i za svoju porodicu i za zajednicu u celini. Nažalost, mi danas živimo u vremenu brzog tempa, nezdravog života, nedovoljne fizičke aktivnosti, velikog stresa koji sa sobom nosi posledice narušenog zdravlja. Podaci u Srbiji, prevalencija za dijabetes kažu se kreće oko 9%. Ona je u porastu, ona je u značajnom porastu za njih 10-20 godina. Ko je za to krivac? Da li su promjena životnih stilova ili smo jednostavno rešili da budemo taj tip civilizacije koji će da nosi breme dijabetes mellitusa na sebi, to se mnogo nismo ni mnogo ni pitali. Veliko opterećenje za sistem zdravstvene zaštite, ali takođe i za ekonomiju u celini. Ogromni su troškovi lečenja, a takođe i ogromni su troškovi posledica same bolesti, pogotovo komplikacija. Za lečenje ove bolesti godišnje se potroši 465 milijardi dolara, a direktni zdravstveni troškovi dijabetesa u Evropi dostigli su 109 milijardi evra. Čak 4,6 miliona ljudi na planeti umire godišnje od ove bolesti. Surova medicinska statistika kaže da svakih 7 minuta ova bolest odnese po jednu osobu. Smatram da kada sve ove podatke sagledamo, ulaganje u zdravlje, u prevenciju i u kvalitetno lečenje nije trošak. To je investicija, jer sa produžetkom životnog veka, radne sposobnosti, smanjenjem, da tako kažemo, smrtnosti, stope smrtnosti, mi pomažemo sami sebi i društvu u celini.